Вот такие под люди, Михаил Лазавр, умный клип канал. Людям клип, и он нечто вам покажем. Ух, я на чека нам покажем. Окей, да видимо. Giant Troll, Giant Cutman, так, супер. Уй, еще один Troll Giant, окей. Да, донираем. И... Ага, има еще. Люди, ако. Да вам покажем нечто. Я сам добил fucking Sparkia. Значи, как сам добил Sparkia? Я сам едно вечери, значи, ево овде где е стајао овај silver chest, ту е стајао овакав исти gold chest из Arena 6. Люди, я сам те једне вечери ставио да ми се отвара и пошто имам на телефону исто инсталиран Clash Royale, исто сам повезан на исти аккаунт и све, я сам отворио taj chest i nije bilo ništa korisno. Bilo je nešto Elite Barbarian, Royal Giant i nemam pojma, Hog Rider. Ljudi, i ja sam onako bio razočaran, ali dobro. Mislim, to je gold chest, nisam očekio sad nešto dobro. Ljudi, ja odjednom, prošlo možda sat i po, i treba sam da idem kod rođenog najboljeg druga u 6. U 6 sam trebao da krenem, ja sam negde tamo dosedio se malo sat vremena dok krenem, ja sam se sredio, sve spremio i ja sam, bilo mi je malo dosadno i ja uzeo telefon, bio mi pri ruci, ajde malo odigram Clash Royale. I vidim da je i dalje ostao ona dva free chesta i taj gold chest. Ja nisam mogao da verujem. Ja sam brzinski otvorio prvo free chestove i naravno ništa nije bilo, Elite Barbarian. I još nešto. I otvaram gold chest onako brzo. Ne znam da neće ništa. I odjednom Sparky. Ja sam počela trčati po cijeloj kući. Znači da se derem po cijeloj kući. Sparky! Znači ja nisam mogu da verujem. Evo je ta jedna dobar dek. Za Sparkyja. Taj dek sam video, sad ću vam kažem, taj dek sam uzeo od jednog lika, samo sekund, gde je taj lik, borio sam se s njim i on me pobedio, kako se sećam, sam, znači, je to ovaj nije, ok, vidimo se, kad... Ljudi, nisam uspio da nađem, ali hoću samo malo da vam pokažem kakav je dek. Inače, dek je stvarno dobar. Dek košta 3.9 eliksira, tako da možete ga koristiti ako imate Sparkonju. Stvarno, sjajan dek za Sparkija. Ok, dobro je, nije mi dotako. Hajmo ovako. Inače, ovi treneri nisu za šalu, ipak su oni baš dobri. Ali dobro, onako, ipak puštaju. Ajmo, rokaj. I ovdje će princ da završi. Da, on završava. Jep, on izvrši ceo battle. Sjajno, ljudi, znači, evo, tako izgleda dek. Samo morate na početku da dobijete Sparkije. Meni uvijek ide kad dobijem na početku Sparkija. Pokazat ću vam par bitki sa Sparkijem. Evo, Jonesa. Znači, uđite u ovaj klan Republika Srpska. Klan je odličan. Znači, nema bolje. Evo, pročitat ću vam ovo. Obavezno donirajte trupa minimum 200 po ciklusu, bez donacija kick. Znači, evo, ja imam 108 donacija,
Evo, vidite, doniraju svi. Ovaj jebač. Treba ga kikati. Samo da vidimo. Obavezno donirajte trupa minimum 200 po ciklusu. Aha, elder. Ako imate 200, dobijete eldera. Malo je glup, pa ovaj, ne znam. Znači, pokazujemo sad neke bitke. Uuu, 5 dijamanata. Odlično. Idemo u battle i pokazat ću vam par battle-ova u koji sam rasturio. Naprimjer, ajde ovaj. Ovaj nije bio loš. Ovaj sam ja beše, sećam se kako sam izvuku u posljednji čas. Znači, ja, vidite, dobio sam na početku Sparkija. On je imao dosta sličan tek kao ja. Nije baš isti, ali jako sličan. E, sad ćemo Baby Dragona ovdje. Sad ću ja bacijam, kako se još sećam, štedeće za... a, neće. E, ovdje sam ja bacijam Minion Horde. I ovdje sam se jako dobro odbranio. Sve vreme Taver pucao. Sad ću ja bacijam, kako se još sećam. Okej. Kad će baci evo, evo. E, ovdje sam se odbranio fireballom. I uništio ih ovaj odmah. Ovdje nisam htio ništa radim, jer ne, malo eliksira na te pa... Zato on imao 6 eliksira dok sam ja imao 4, dok ja sam imao 5, on imao 7. I tako. Sad sam ja ovdje zepovo i Taver ih je odmah skinuo bez nekih problema. Onda sam krenuo pušom na desni Taver, sad sam ovdje skeleton se i onda sam bacio kako sad sam fireball, a ne. Boom. Da, i ovdje je dobro što je Sparky... E, vidite, znači kako je mogao, sad ću ovdje bacim jedan horde. Znači, ovdje sam odlično odigrao. Spark je stvarno odlično. Legendary karta. Baš sam sumnio u nju. Nisam želio njega da dobijem. On mi je bio predposlednja karta koju želim da dobijem. Eto. Sad se odbranio sa ovim čudima. Barbarijanima. I vredi ljudi uzimati ovo nego... Elitni barbarijani, jesu brzi, jesu mnogo jaki i sami mogu da skinu dva tavera, sad se mi odi ponovno skeleton se, zep, i nije stigao da pukne, jeste da. I kako sam sad zajebao, sad ću obacim onaj fireball, i ovdje sam mi sve iskantarao, ovdje nisam mogao se odbranjem, baš dobro, ali ipak sam se stigao se odbranjem. Tu mi je na kraju otišao taver, i... Sad ćete da vidite kako sam uspio sa svih odbranjem, znači samo sa jednom skeleton armijom i sve je uspio skeleton armija da pokolje. Bukvalno ono me je spasilo ovdje. Ponovo sam tamo zepovo i onda fireballovao i ne, ovdje mi je horde rešilo. E, sad ćete vidjeti šta sam ja uradio, kako on uspio sa odbranjem od mog hoga. Okej, ne puni mi se tablet, zašto? Znači, sad ćete vidite kako je on uspeo, ok, izgleda to prošlo, jebe ga. Ja sam bacio jednog Hog Ridera da pipne ono dva puta Taver i to je to. I on je uspeo da baci Witch, uspeo da baci Princa i Skeleton Armio. Tu je uspeo se odbrani dobro od mog Hog Ridera, jebu moj Kijevu i ovdje je Princ. Onda sam tu bacio Hoga i završilo se, znači, uništenjem. Hog čina je završio. Tu je bilo, znači on je mogao da mi uništi i King Taver brzo, da je uradio neku pušaru, ali nije, on je morao se brani, zato nije mu vremena samo da napada. Znači, morate odmah žestoko da napadate. Tako da, kako bi se on branio da ne može vas da napada. Ok.
štedim hiljadu za. Ajde, mogli bi da platimo, nemam pojma. Znači, sad imamo dve legendarne kartice. Evo ga, Royal Giant level 5. Mi ga štedimo za level 9. Pa ćemo vidjeti kako će ispada. Neću još da ulazim u onaj najveći otvoren turnir. Ne znam kako se stvarno pravi ovo, ljudi, ali dobro. Znači, evo ovo ide moj Grand Challenge. Ali 100 gemova nema šans. Da vidimo, da li ću dobiti nešto. Ajde, provjerimo. Achievement. Da vidimo, gdje ćemo dobiti negdje baš dosta. Donate 5000 kartica, nisam ni blizu. U stvari, jesmo još 3000. Create and finish one tournament i 100 dobijamo. Svaka im čast. Samo ne znam kako da ja create. Vidjet ću to na YouTube-u. Evo vidite, doniraju i stalno, svi doniraju, znači 200, evo samo pogledajte, neću ja da vam čitam. Donacije su velike, neke nisu, su neki novajlije. Ja sam u klanu 30, a ubio sam 27. Ovaj degen me prestigao. Ok, idemo za kraj klipa malo da odigramo betu. Vidjeli ste mi dek. Ok, nismo dobili na početku Sparkija. Zato ćemo morati oštro sa Hog Riderom. I mora odmah mi dođe Sparkunja. Dobro. Ok, mrzim bug. Ok, za sad je ok. Ok, nije ok. Nije ok. Ok, dobro je. Oh, nije dao nijedan damage. Idemo, ali zato će moj princ da mu lepo skine. Cink, nisam uspio sve, ali dobro. Ljudi, njemu skoro otišao ceo taver. Ja ne se branim sa ovim Spear Goblinom, zato ih neću postavljati. Idemo. On je utrošio dosta eliksira, ja sam zato u plusu, on je bio u minusu. Ajmo. Boom! Ajmo, znači Spear Goblin su mi level 7. To je jako dobar level. Ok, skeleton. Mora. Ljudi imaju pre puno health-a. To nikako nije dobro što su stavili. To jest, jeste dobro, ali 6 eliksira stvarno nije u redu. Ali dobro, morala da se ima neka razlika između elitnih barbarijana i tih običnih. Ali verujte mi da je bolje imati obične barbarijane, ono 4, nego koristiti glupi... ne koristiti ove elitne, morat ćete da platite puno eliksira. E, odlično. I dalje ovo nije ništa napravilo, vič. I sad sam bip i to to. Ok, malo ćemo sad da štedimo na vremenu. Da ćemo s Parkunima postavimo levi. Odmah ćemo krenuti žestoko da pušamo na levi. On će sad 100% negdje da baci one minion hordu. Evo ga, znači što sam vam ja rekao. Ajmo s princem da krenemo. I ajmo. A jebi se, vič. Znaš kako ljudi mrzim vič kad mi neko postavi? To mi je onako najgora karta kad mi neko postavi. Jako, jako teško se odbraniti od nje. Cink, sve sam si boost. A dobro, Spear Goblin ovo rešava. Znači, to je još jedan način da se odbranite od Skeleton Armije. Da bacite Spear Goblin, prosto kida. Ok ljudi, ovo je moja pobjeda. Tri, dva, jedan. E, a dao bi, brate, otkinuo bi ga za kraj. Znači, otkinuo bi ga 100% za kraj. Stvarno, znači, dek je fantastičan.
slobodno ostavićemo u komentare, u deskripciji u stvari, ostavit ću vam da znate gdje. Aj, pokazat ću vam sad. Sad ću vam ga pokazam. Ajmo, ovako ću vam pokazam. Idemo ovdje, idemo ovdje. Čekaj, Mihajlo Kralj. I, znači, Fireball, ali morate imati sve ovo na dosta veliki level. Samo Skeleton Armija meni nije, ali dobro. To ne mora da vam bude na velikom levelu, ali bilo bi što bolje. Znači, trebate budete 8. level. Da biste se borili u areni 7, zato džabe sve što vi imate puno trofeja, znači ako vi niste 8. level, vi ste smrskani. Previše su jaki ovi likovi u areni 8, u areni 7. Ja ne sumnjam sad sa Sparkiem, ću brzo dođem do arene 8. Ja ću se trudim i to je to što se tiče klipa. Ako se vidio, obavezno bacite like, share, subscribe, a mi se vidimo nakon naravnog klipa. Pozdrav!